Dobar dan, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Danas ćemo testirati ovu kružnu testeru za sečenje metala, poznatiju kao ger za metal, tremilica, kratilica, kako god već. Radi se o Parkside-ovom modelu te testere, oznaku nosi PMTS 180A1. Snaga motora je 1280 W, broj obrtaja u praznom hodu 7700 obrtaja u minuti, 180 mm ploče nosi. M8 je navoj u osovini za stezanje same ploče, može se podešavati od 0 do 45 stepeni ugao sečenja, maksimalna dubina reza 50 mm, dolazi sa 2 metra kabla, ima opciju zaključavanja osovine za lakšu zamenu rezne ploče, dizajnirano u Nemačkoj, 3 godine garancije u Lidlu, fotokopirajte račun i sačuvajte ga. Kada izvadimo sve iz kartonske kutije, evo je mašina, uputstvo za upotrebu, 2 imbus ključa. Masa mašine je negde oko 6,6 kg, koliko sam ja izmerio, tako da to je zgodno, prilično mala je masa i zgodna je za upotrebu na terenu, odnosno za nošenje. Sama mašina deluje sasvim korektno. Ovde sa ove strane imamo ovaj zaštitni lim koji za ulogu ima da nam obezbedi veću bezbednost u radu. Znači, kada budemo menjali reznu ploču, njega ćemo odviti na ova 2 vika. Imamo naglašen smer rotacije ploče. Ovde imamo jedan lim koji služi da nam usmerava varnice prilikom sečenja na dole kako ne bi letele svuda. Ovaj ovde flak, on služi da nam povlači ovaj ovde zaštitni deo. Imamo ručku za lakše nošenje u transportu i jako je zgodna. Sa ove zadnje strane u principu nemamo ništa. Ovde imamo blokadu za transport. Znači, kada nosimo mašinu, ona stoji uvučena unutra i tada se mašina bez problema nosi u ruci. Kada treba prebacimo u radni položaj, samo povučemo napolje i mašina je onda u radnom položaju za sečenje. Isto tako, vraćamo sve to nazad da klikne. To je za sad ok. Motor je smešten sa ove strane. U pitanju je motor od 1280 W. Nema spolja pristup četkicama. Nema veze. Verovatno su lako pristupačne kada se odviju ova ovde 4 vika ukoliko bude bilo potrebe da ih menjamo. Ručka gumirana na mestima gde je to potrebno. Prekidač za uključivanje nema sigurnosnu funkciju. Znači, čim ga pritisnete, automatski će se upaliti. Ne treba ništa da pritiskate sa strane da biste ga odblokirali. Mogla je da bude i tu neka sigurnosna funkcija, ali eto dobro, nema je. Dalje, ovo je ovde crveni taster, on nam je blokada osovine prilikom izmene rezne ploče, znači da možemo blokirati osovinu, da možemo lakše odviti sve to. Samo postolje mi deluje sasvim čvrsto i solidno izrađeno. Mašina nigde ne ljulja, znači stabilno stoji, to je ok. Hajde da je podignemo. Šta imamo ovde? Imamo znači ovu ručku za fiksiranje radnog komada sa mogućnošću brzog pomeranja. Znači ovo dignemo, povučemo, ubacimo radni komad, vratimo to nazad, spustimo je i dotegnemo. To je ok. Ova plastika mi deluje sasvim isto ok. Sa ove druge strane imamo skalu sa podeocima, znači sa uglovima, i ugao se može podesiti od 0 do 45 stepeni. Tu se nalazi naravno i ova poluga da bismo mogli to lakše odviti i ona se može povlačenjem na gore promeniti joj se položaj kako bi bilo zgodnije da se pritegne ili da se otpusti. Debljina ovog ovde lima koji ima funkciju, ajde da kažemo, firunga, je 3 mm. To je sasvim ok. Ovde ista znači priča. Malo je, čini mi se, tanji. 2,5 mm. Tako da, ajde da kažemo, za sad deluje sve ok i pristojno. 2,5 mm je debljina materijala od kog je izrađeno samo postolje. Gledajući otvorenu mašinu ovako sa prednje strane, ovde vidite da ima oprugu koja faktički nam diže testeru gore i drži je u uspravnom položaju. Ono što treba da znate, ovaj ovde šrafić, imbus,
On služi za određivanje dubine sečenja. Znači njega možete odviti ili zaviti po potrebi da smanjite dubinu sečenja ili da eventualno je dovedete do maksimuma rada ove mašine koji iznosi, kada je nova ploča, kažu 50 mm. Konstrukcijski ovako bez provere ikakvih uglova mašina deluje solidno. Ono što ja primećujem da ima malkice ovde lufta. A vidite koliko je to. Nije to ništa zabrinjavajuće, znači, ali nije baš da ni nema. Znači ima malkice lufta, ali to nije ništa strašno. Nemojte samo da očekujete da ćete dobiti Evolution testeru po ceni ove testere. Ona je trenutno u Lidlu neki 6.999, odnosno 7.000 dinara. Znači u skladu sa cenom ćemo imati i neka očekivanja koja će ona ispuniti ili ne, ali to ćemo znati tek kada završimo testiranje. Ja sam pripremio više različitih profila, više različitih reznih ploča, pa ćemo vidjeti kako se sama mašina ponaša. Sada ćemo pogledati prvo reznu ploču, da vidimo kakva je ona. Parksideova rezna ploča, debljine 1,6 mm, maksimum 8.500 obrtaja. Znači, ono što je bitno, ne sme nikad ploča da bude manjeg broja obrtaja, da podnosi manji broj obrtaja nego što je mašina. Ova mašina je maksimum 7.700 obrtaja, 8.500, znači sve je to u redu. Zamenu ploče radite tako što pritisnete blokadu osovine, pomerite malo rukom da ulegne na mesto gde treba i odvijete. Ono što se razlikuje u odnosu na standardnu brusilicu, nema naleganja ovog prstena na samo vreteno, odnosno na ovu osovinu, već se stezanje vrši ovim prirubnicama sa strana, tako da u principu nije bitno kako ćete ubaciti ploču, da li će ići ovako ili će ići ovako. Znači manje više je svejedno. Ono što treba da vam kažem, nemojte da vam padaju čudne neke ideje na pamet da stavljate neke rezne ploče sa zubima, neka čudesa. Znači nije ova mašina predviđena za to i nemojte je tako koristiti, znači za sečenje metala je. Kako smo skinuli ploču, isto tako i vraćamo. Ono što treba znate da svaka rezna ploča na sebi ima ovde naznačenu godinu proizvodnje i rok trajanja. Znači rok trajanja je ovde 2024. godine, proizvedena je 2021. godine. Kada istekne rok trajanja, ne bi trebalo da se ove ploče koriste. Krenete rukom, zavijete dokle može, pritisnete gore onaj taster za blokadu osovine, da ulegne lepo i zategnete to sve fino. Kada montirate novu ploču, molim vas, uključite mašinu, neka odradi ona jedno 30 sekundi u praznom hodu, da vidite da li je lepo leglo sve, da nema slučajno nekih vibracija neobičnih, može da bude i kriva ploča, može da bude napukla, može svašta da se desi. Znači pustite jedno 30 sekundi da radi u praznom hodu, da biste se uverili da nema nikakvih čudnih pojava. Ako nema, onda ste spremni za rad. Ako ima, skidate tu ploču, gledate gde je problem, stavljate drugu i verovatno tada eliminišete problem ako je do ploče. Uz mašinu dolazi kabl 2x1 mm kvadratnih prečnika, gumeni je kabl, deluje solidno kvaliteta sasvim, tako da to je ok. Ništa neobično nisam primetio da se dešava, tako da je mašina spremna za rad. Ono što sam sada primetio da mašina nema soft start, naravno i ne piše da ga ima. Bilo bi zgodno da ima neki onako kraći soft start, čisto da ne grune ovako jako odjednom, ali bože moj, tako je kako je. Nivo buke iznosi nešto preko 100 decibela, tako da zaštita za sluh je obavezna.
Simpatična stvar na ovom zaštitnom deklu je što su stavili, znači, sa jedne strane imbus šraf sa podloškom, sa druge strane podloška i mali seger osigurač koji će obezbediti da vam jednostavno, da ne izgubite ove šrafove koji su za zatezanje svega toga i to je po meni simpatično osmišljeno sasvim. Šta smo upravo doznali? Možemo preseći 50x50 čelični profil, međutim to je maksimum i samo kada je nova ova rezna ploča, jer se rezna ploča troši, smanjuje se, znači već prvi rez ovde je doneo tu priču da nije moglo preseći do kraja. Nije idealno 90, daleko je od toga. Vidite kolika je razlika. Znači, ili je mašina kao takva raštelovana, ili dolazi do uvijanja lista prilikom sečenja. Da bismo saznali šta je od toga, evo je Croenflex 1,6 mm ploča za sečenje, specijal serija, Bosch 183 mm debljina ploče i Tirolit 180 mm, 3 mm debljina. Pa ćemo vidjeti da li je to do ploče ili je do mašine. Nije to još uvek dobro, još uvek postoji krivljenje ploče. Evo vidite ovde koliko beži. Ova druga, boga mi, 91,4, znači 1,4 stepena imamo odstupanje prilikom sečenja. Sada ćemo staviti ploču od 3 mm debljine da vidimo da li je to opet zbog uvijanja možda i ove ploče. Ovo što sada radim nije po proizvođačkom uputstvu jer je ova mašina predviđena za rezne ploče debljine 1,6 mm, stavio sam reznu ploču 3 mm, pa ćemo da vidimo šta možemo da uradimo sa njom. Profil 60-40, 3 mm debljina zida.
situacija daleko bolja i iznosi 89,9. Evo vidite. Znači problem je tu generalno sa krivljenjem rezne ploče. Evo ga, 90 okruglo. Tako da nije to do mašine, to je znači do reznih ploča koje imaju tendenciju da se krive prilikom sečenja. Evo, vratio sam se na Parkside-ovu reznu ploču. Ovde imamo profil 25 puta 25 mm, debljina zida 2 mm. Evo nam je i poluosovina, 30 mm debljine, da vidimo kako to seče. Evo, presekli smo i poluosovinu.
hajde da napravimo i zaključak vezano za ovu mašinu. Vidjeli ste prilikom rada sam sekao raznorazne čelike od nekih 20 puta 20 mm kutija debljine zida 2 mm do osovine debljine 3 cm preko debelozidne kutije 4 puta 4 i sve to mašina bez nekih problema zaista podnosi. Sve je to ok se ponaša. Vidjeli ste da ovaj vertikalni rez može da se desi da ima odstupanja zbog krivljenja reznih ploča. To je uobičajeno generalno na mašinama, tako da to nije ništa što je zamerka same ove mašine, jednostavno takva je kakva je. Ako to hoćete da izbegnete, to radite na svoju odgovornost korišćenjem debljih reznih ploča. Znači ovo je taj tirolit od 3 mm debljine. Sa ovom reznom pločom vidjeli ste da smo dobili dobar ugao, tako da ako planirate da bude ekstra precizno, koristite znači ovo, ali na svoju odgovornost. Ne odgovaram uopšte za nenamensko korišćenje. Ono sa čim ćete se susresti kao problemom kod korišćenja rezne ploče debljine 3 mm je što prirubnica spoljna ne može da legne na osovinu, pa ćete nju morati da, što kažu, od oka stavite na sredinu kako ne biste imali neka bacanja, odnosno kako bi ona bila u centru da ne proizvodi neke vibracije. Ja sam to odradio, to meni ok radi, međutim kažem vam opet, to na svoju odgovornost radite jer je proizvođač rekao da se koriste rezne ploče debljine 1,6 mm. Ove Parksideove ploče, generalno, ovo uopšte nije loše, ljudi. Dobre su sa cenom i dobre su što se tiče samog rezanja, nikakav ja tu ekstra problem nisam video. A odstupanja u horizontalnom uglu, vi to podešavate svakako na mašini, tako da to uopšte neću da diskutujem, znači da li ćete vi podesiti na 90 ili na 90,5 ili na 44 ili na 45, to je već do vas, jel tako? Morat ćete napraviti neki probni rez da vidite da li ste doveli mašinu pod 90 stepeni i zatim ćete nastaviti dalje sečenje. Generalno nisam primetio pregrevanja nikakva u radu, ništa neobično. Ovaj ovde deflektor prilikom sečenja odrađuje sasvim dobar posao, znači sprovodi te varnice dole niže, to je ok. Generalno cela mašinica deluje mi da je sasvim solidna, postolje je čvrsto, nije da se ugiba, nije znači to ništa nestabilno. Ono što bi eventualno moglo da bude malo, ajde kažemo, čvršće, bolje napravljeno, to je ovaj ovde deo, ovaj firun koji nam daje ugao, zato što prilikom jačeg stezanja on ima tendenciju da ovde malo prokliza. Ali nemojte preterivati sa stezanjem i opet nećete imati problem ni sa tim. Tako da, generalno sasvim solidna mašinica, imajući u vidu da se radi o hobi alatu i da ona ima nekih 1200 vati, odnosno 1280 vati. Ja mislim da je to sasvim pristojno ako imate potrebe za tako nečim. Vi znate, ja imam i onu tračnu testeru isto Parksideovu sa kojom odrađujem bez problema sve poslove. A ovo je neka, ajde da kažemo, budžet varijanta, jer vi ako pokušate nađete brusilicu po ceni neku iole normalnu ove snage 1280 vati, pa daćete jedno 4000 dinara za nju, onda treba nabavite neki stalak, u izvedbi 180 ih nema, imate za 230, makar ja nisam video za 180-ice da imaju stalci, znači 230-ica stalak sam košta 4, 5, 6 hiljada, ako idete na neke malo ozbiljnije, to je i daleko veća cena. Tako da ova mašina za tih 7000 dinara, ja mislim da je ok kupovina. Nećemo očekivati, kao što sam rekao, da je ovo Evolution, nije Evolution, ovo je mašina Parkside i opravdava po meni cenu. To je sve ok napravljeno sa ovim brzim oslobađanjem, ok drži, ok radi, tako da nemam neke bitne zamerke tu da stavim. Ja bih voleo recimo da je ovaj ovde isto deo napravljen malo masivnije ili da je metalni. Nije, vodite računa da ne pretežete to da vam slučajno ne pukne. Mašinica je što se tiče gabarita jako zgodna, znači jako zgodna za transport, za preneti na neko radno mesto. Ova blokadica radi fino ovde, tako da
Ako vam treba nešto da seckate profile, da seckate armature, da nešto radite od bravarije sami, mislim da nećete se prevariti ako uzmete ovu mašinu. Završit ćete neke varijante za hobiste, za do it yourself majstore, sasvim ok. Kupovina, ako ste profesionalac, ok je imati je za neko seckanje na terenu, znači za povremeni rad, ali nije predviđena da sada stoji u bravarskoj radionici, a ceo dan seče profile. Znači, ipak je hobi alat i to i nije ni namena, jel tako? Zato ipak po meni treba da se investira u ozbiljnije mašine, veće mašine, ne sa kamenom 180, nego ide kamen 355, jel tako, velika tremilica, i onda se to radi bez ikakvih problema. Ovo je znači za kućne potrebe, za manje kutijaste profile, 20, 20, 25, 25, 30, 30, 40, 40, znači tu je negde ono što bih ja završio sa 40, 40. Vidjeli ste 50, 50, može da se seče. Kada je nova ploča, skoro do kraja može i seče, međutim, nova ploča vam traje jedan rez. Posle toga morate da koristite tehniku sečenja u krug, a ako rešite po 45 da gerujete, onda nećete moći to da uradite sa ovom mašinom, ali 40-40 profile ste vidjeli da smo mogli da odradimo, uključujući i ovu debelozidnu cev. Znači isekli smo je i po 45 stepeni, isekli smo je i po 90 stepeni, bez nekih problema. Evo i izbliza, pogledajte ovaj rez poluosovine, 30 mm debljine, znači tako izgleda i bez ikakvih problema je ona to presekla. Od mene toliko u ovom javljanju. Ako niste već, dole kliknite like, subscribe, zapratite stranicu na Instagramu i pridružite se grupi na Facebooku, pa se vidimo opet ovih dana u nekom sljedećem videu. Pozdrav!